spremam za safari sa divljim životinjama. Pazi ovo, pazi patike, pazi majicu, pazi šorc. Sve je prljavo i sve je spremno za divlje životinje, safari, šumu i džunglu da Đoci istražuje. Problem je što nećemo moći da se vratimo unutra. Gle ovo, ne daju nam. Ako izvučemo živu glavu odavde, ovo super, znaš da zebra možda te ubije jednim udarcem, brati, nikako ne smiješ priđeš od pozadi. Tek sam sad na safariju skontao da zapravo na ruci imam nešto crno, sad nisam sigurno da li je žulj, da li je krpelj, jer ovde realno u ovoj divljini može bude svašta. Ovo pored mene su 23 boje zemlje. Ljubičasta, brown, zelena, žuta, narandžasta. Sorry, znam najbolji način da to pokažem. Ko šta radi, ovde je samo ja letim dronom. Na ovakoj lokaciji i mnogo drugih lokacija ovde na Mauricijusu ne možeš da priđeš nikako drugačije nego dronom. Beži, bre! Beži, bre, mali! Čačka mečku, a kad mečka krene, bežim. Sad prilazimo majmunu dovoljno blizu, ima da napravim brutalnu fotku. Marija! Fotka napravljena. Ne, ovo je beba majmuna, onda će dođe više velikih majmuna. Moram nađem nekog osrednjeg za kog sve boli uvo. Mali, nemoj da si pošao na mene. Znači, dolazim u miru. Ali morat ću brzo da bežem! Bežim! Plaši se da me ne ogrebe. Posle moram prijem 6 injekcija. Ajde, idemo. Pusti majmune, videli su. Kod nas ima mnogo majmuna u Srbiji, samo što nisu životinje. Ajde, ajde, idemo. Dolazi čovjek i kaže, kao, znam ja futbol, znam ja futbol. Krenuli se, prebacujemo glavom, tri put nije mogu da prebaci. Postali smo ranoranioci. Ustajemo oko 5:30, dolazimo na lokaciju da snimimo brutalne kadrove, da fotkamo brutalne fotke. Tako da, ispratite to. Đoto Freestyle profil Instagram, budite u toku šta, gde, kad i kako. I što se tiče novih klipova i što se tiče novih fotki. Port Louis, glavni grad Mauricijusa i čovjek koji mi je upropastio kadar. Very nice. I još jedan čovjek koji duva nešto. Idemo opet. Port Louis, glavni grad Mauricijusa i mi smo tu sa maskom, jer 2022. godina je, ne možeš da putuješ bez maske. Hvala brat moj što si mi ispoštovao. Ali ispuštovat ćemo i mi njih, jer ovde su maske obavezne. Nećemo previše vremena trošimo ovde, jer centar je lep, ali nije toliko zanimljiv kao pijaca i silni oni ljudi tamo, jer danas je nedelja. Kažu da je pijaca jedno od najboljih mesta za upoznavanje kulture te zemlje, a ovde u glavnom gradu, Port Louisu, u blizini centra nalazi se jedno od većih pijaca. Mislim da ćemo ovde mnogo toga moći da vidimo i da čujemo.
puni džojstik za dron. Uzao sam telefon na oko, malo na oče. The best taxi driver in Mauritius. Svi ga znaju, brat se zna. Tell something, puppy. What would you like to tell to people? Do you like us? You're shy. Stiljiv, do sad nije bio stiljiv, a? She's talking all the time. Kaka sam ja magarac. Gleo, neka dok Marija priča na telefon, Nikola neka nosi. To ti je youtuberski život. Došli smo na najjužniju tačku ovde na Mauricijusu, gde smo bili pre nekoliko dana, ali je bilo toliko loše vreme, padala je kiša, da ništa nismo mogli da snimimo. Nemamo toliko sreći da počne ovako da pada kiša. Mislim, često se dešava velika vlažnost, ali opet. Nemoj! Znači, ne mogu da verujem. Ja krenuo da skidam košulju, hoću da uđem u vodu, da se presvučem. Kada ono, kiša. Barem na snimku dobro izgleda, ako ništa drugo. Što najče, kupa mi se, ali neću se osušiti nikad. Ali kupa mi se. Moramo da nosimo sve ove stvari da bismo nadoknadili sve to. Treba da se slika, treba da se snima. Ovde je oprema, ovde su patike, ovde je gimbal, ovde je dron, ovde su naočare koje smo kupili na pijaci malo pre u glavnom gradu. Au, brate, ovo sam natovaren ko magarac, ja mogu. Pogledajte šta! Opet letim dronom, da. Nalazimo se na Le Mornu. Ovo mesto je najkarakterističnije mesto na Mauricijusu, a sad ćete vidjeti zbog čega kad budem podigao dron, jer ono što se nalazi iza nas zajedno s ovom plažom je ono što izlazi prvo kada ukucate Mauricijus na Google-u. Sad ćete vidjeti zbog čega. Zbog čega ja zapravo letim dronom. Šteta što ne možemo da vidimo golim očima, sem dronom. Koliko bolesni kadrovi i koliko bolesno jak vetar. Gle koliko jako duva vetar. Gle sad. Ništa. Kako ćemo i mi, kao oni tamo. Hoćeš ili nećeš sa mnom, Marija? Čekaj, vidim da je kako je bilo. Le, ali će da izginemo Marija s ovima, znaš, ne znaju ništa.